koji mu je kurac jebote prođaka? Šta radiš? Biš, biš, šta ne radim ja, biš, biš, biš! Nego! Moram, moram. Eno Murije. Jeb se tam. Duvaj ga, deško. A mogu da mi ga duvaju, bre, ko će mene da zaustavlja, bre? Ne moš bježat, ne valjate auto. Mogu, ufu, je odlično, vjerujem. Iza nas auto gotovo, a mi... Pa neka je šta ko je iza nas. Top! Top! Zabio se! Gas, gas, gas! Gas, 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 gas! Ja sam trekao što ga snimat. Gas, eto imaš koliko ima alarm, piješ, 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 piješ!